Opšta bolnica i Dom zdravlja Pirot pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja organizuju novu akciju besplatnih preventivnih pregleda. Ovoga puta radit će se pregled štitne žlezde, kaže za televiziju Pirot dr. Momčilo Bojkić, direktor opšte bolnice. Iako smo više puta radili štitnu žlezdu, uočen je problem da je ta patologija u porastu i da je potrebno građanima da van redovne procedure dodatno obrate pažnju na štitnu žlezdu. Tako da pozivamo građane koji se do sada nisu pregledali na prethodnim preventivnim pregledima i koji nisu sagledani u redovnoj proceduri da iskoriste ovaj termin u nedelju i da dođu u prostorijama opšte bolnice Pirot gde će biti organizovani ovi pregledi. Dr. Bojkić ističe da su ovi pregledi namenjeni svim građanima, najpre onima koji do sada nisu proveravali štitnu žlezdu. Planira se pregled endokrinologa koji će po potrebi indikovati hormone štitne žlezde i druge analize. Zatim planira se ultrazvučni pregled štitne žlezde. Planira se merenje krvnog pritiska EKG, krvna slika i glikemija. Otprilike te usluge će biti na raspolaganju našim sugrađanima, tako da ih pozivamo da dođu i da iskoriste ovu mogućnost van redovne procedure. Ljudi koji su se do sada pregledavali na prethodnim pregledima nema potrebe da dolaze, jer za par meseci se ništa neće desiti u smislu da se njihova bolest ili pogorši ili pojavi, već da damo šansu da ljudi koji se do sada nisu pregledali dođu i iskoriste ovu mogućnost. I ovu akciju besplatnih pregleda zajedničkim snagama realizuju Dom zdravlja i opšta bolnica. Akcenat je na prevenciji. To znači da oni koji su oboleli, oni su pod stalnom kontrolom, pa ne bi trebalo da se ovog puta jave na te preventivne preglede. Akcenat je na one koji ne znaju da imaju problem sa štitastom žlezdom i tu se radi dakle o prevenciji da se promene na štitastoj žlezdi otkriju u onoj najranijoj fazi kada je i izlečenje moguće. Preventivni pregledi 14. jula biće od 8 do 17 sati u opštoj bolnici. Država njima želi da ukaže na značaj prevencije i preventivne preglede učini pristupačnijim građanima, kaže dr. Bojkić, i dodaje da je mnogo lakše baviti se preventivom nego lečenjem.